hoću pričati srpski, ok? Potrudit ću se. Da. Mi te razumemo, da. Trudimo se te razume. Da. Ovdje imam jedan upaljač. Čuda, molim te, uzmi ovaj upaljač i upali ga. Znaš šta je to? Specijalni efekt ovoj šovu. Dobro je? Ja. Ali imam ja još jednu stvar kod sebe. Imam ovdje 500 euro. Okay. I sad ja ću napraviti da ove 500 euro sad će da nestane. Ok, znam, to svi znamo, ali ja ću se potruditi, ok? Molim te da upali ovaj upaljač. Super. Odlično. Ako uzmem ovo 500 euro, molim da napravim nešto... da. Jedno beleško. Ja sam rigorozan što tiče mađioničara, ja ću pratiti tačno što radiš. Stvarno? A to je u redu. Ako posujem da bratiš neku crnu magiju, zovem uzbeđenja, ti izbaci napolje. Neću, izvini. Sad, ja imam jedno beleško ovdje, ok? Milena, imaš vremena? Imam. Ok, super. Milena, ovdje imam ove beleške, imaš ti kakvi strah? Često se najviše bojiš? Zmija. Zmija, ok, odlično. Sad, laže. Ovdje imam beleško i unutar sam napisao 50 različnih strahova. Dobro. Okay? Ovdje imam strah višine. Dobro. Okay. Onda imam bolesti. Dobro. Onda imam letenja, tako 50 različnih strahova. Okay? Ću doći kod tebe i stavi ruku, molim te ovako, napred, da. Ću staviti ove beleške ovako. I sad molim te samo otvori na jednom strani i zapomni si jedan strah. Samo otvori na jednoj strani, brzo, samo jednu stran. Ok, zatvori nazad. Ok, imaš? Imam. Ok, misli samo na ovaj strah, molim te. Ok, super, ok. Sad, trebam jedan asistenta. Ne još, ja. Samo misli na to, ok? Bako, možeš da dođeš malo kod mene na stage? Ajde, jedan aplauz, ok? Ajmo, Baka! Jeste, brate. Evo, stavi ovdje. Ok, hvala ti što si došao. Hvala te što si došao. Baka, mi da ćemo probati jedan najbolj opasni trik danas. Dobro. Vrlo opasan trik. Opasan trik. Da, opasan trik. Treba pozovem uzbeđenje. Ne, ok. Ali, Baka, ja imam kod sebe karte. Ti si već video kakšne trikove kad sam kazali mađioničari. Nisam pogledao zato što sam htio da mi bude svaki talent iznenađenja. Većina. Odlično, super. Baka, ovdje ima karte. Sve karte su normalne, ok? Špil karata. Može se odigrati blackjack sa njima, definitivno, ok. Sad, Baka, molim te da uzmeš ove karte i njih malo izmiješaj, da. Ja inače baš znam. Da, ovo klasično miješanje, da. Super, to je to. Bravo. To je to, bravo. Ne, nemoj ti bravo, nije dobro, čekaj. Nećeš ti mene da radiš, gledaj što znam, stani. Ok, da vidimo to. Dobro, vidi. Dobar ti je ovo sad. Gledaj ovu priču, a? To si vježbao, jel? Gledaj. Ok. Gledaj. Dobro, brate. Prošao si. Odlično. Hvala, 3 da. 3 da. Sad, Baka, molim te da uzmeš jednu kartu. Bilo koji uzme jednu kartu. Tako. Ja je pogledam. Da, molim te da pogledaš ovu kartu i pokaži svima. I još imam jednu stvar kod sebe. Da, ok, samo kaži kameri, ja neću da vidim. Jel vidjela kamera? Jel vi vidite? Dobro. I sad molim te da uzmeš ovaj marker i stavi svoje ime na sprednu stran karte. Gdje je lice, da. Mogu samo da nacrtam nešto. Da, nešto, bilo šta. Ili pin številko tvojeg bančnog računa. Šalim se, ok? Treba mi market. Račun da rabiš. Treba mi marker, ok? Ja, kaži još jedan put. Dobro. Ok. Sad, odlično. Ja ću uzeti ovu kartu sad, staviti negdje unutra. Imam jedno pitanje sad za tebe. To će biti vrlo opasan trik. Dobro. Ok? I zato... To se mi sviđa kako gleda, ok, dobro. Zašto će biti to vrlo opasan trik, Baka? Zato što ja ću zmešati ove karte i ja sam donesao kod sebe, imam jednu kesicu. Ok? Molim te, jer je ova kesica prazna? Jeste. Dobro, to je vrlo bitno. Sad, Baka, ja ću uzeti ove karte, staviti ih unutra u ovu kesicu. Dobro? Ću uzeti ovu kesicu, malo izmiješati ovako. I sa svojim rukom ćem iti unutra i ću izvučiti tvoju kartu. Je bi bio to dobar trik? Ne, moguće, dobro, ok, fake priča. Ok, nije oduševljen. Nije oduševljen. Imam jednu drugu ideju. Misli kao, aha. Ja imam kod sebe još jednu stvar, Baka. I sicer imam ovaj... Došto stvarno moramo nož? Da pozovemo. Dobro. Ok. Nož. Sad, ove karte ću staviti ovdje unutra. Ću ih malo zmiješati ovako.
ću uzeti ovaj nož, idem unutra i izvučem tvoja karta. I bi bio sad dobar trik? Dobar trik. Dobro, Ali super. nemoguće. Odlično. Baka, molim te, uzmi ovaj nož. Je li normalan nož? Je li pravi? Da vidim Ne, to. nemoj. Ok, gledaj sad ovo. Da uzmem ove... Nisi ti zaboravio svoje karte, jel? Nisam. Ok, odlično, to je super, ok? Molim te, daj mi ovaj nož. Svaki put kad miješam ovo vrećico, dođi malo bliže. Molim da, možem da napravim ovako. 1, 2, 3. What the? Čekaj. To je sad najen trenutak, ok? Treba fake priča. Baka, molim te da uzme ovu kartu, ali nemoj da mi još pokažeš, ok? Samo uzmi je dol, iz noža, samo uzmi je dol. Tako da, molim te, super. I nemoj da pokažeš, stavi ovako kod sebe. Ok, Baka, sad ćeš pokazati da li je bila to tvoja karta svima, ok? Ali molim te da pokažeš u ovakvom nekem hollywoodskom stilu. Hollywoodskim stilom? Da. Može? Kako to? Ma kad ćeš, kao glumac možda. Kao dramatično? Da, može. Ajde. Ova karta je... Dobro! Je li bila to? Nemoguće. What the fuck, glej. Gledaj. Tebra, koja je fake priča? Nekako je lik iz Nemoguće. Nemoguće. Ali vrati se nazad, Baka, vrati se nazad. To je bila sad ova karta, jel? Tvoja karta, ne? Dobro, da. Ali sad trebam da ti još kažem jednu stvar. Gledaj, Baka, ovo što smo sad radili, to je bio vrlo ozbiljan trik, jel? Opasni trik, ne? Dobro. Ali nije bio opasan, Baka, zbog ovog noža, ali je bio opasan zbog jednog druge stvari. Stvarno. Gledaj, Baka, gledaj. Zato što se mogu paziti na ovom čašu. Ne znam kad je a gledao sam ga sve vreme i ne znam kad je Ate, ubacio. jesi gledao? Sve vreme sam ga gledao i Ja se nešto iz tebe rukava. plašim. Ti si mi strah od sad. Kakva zmija. Baka, dođi kod mene. Neizbježna. Molim te, ovdje je vrlo dobra slovenačka, jesi tu, ok, sve ok, da. Ovo je vrlo dobra slovenačka medovina, ok? Dobro. Jel znaš ti ovaj trik kako da piće da nestane? Jel poznaš ovaj To trik? znam. Ok, molim te, kaži nam svidom. Da ti pokažem? Da! Čekaj, Zašto ne? daj mi ruku. Dobro, Daj mi ruku. okej. Okej. Ovako kreni se. Dobro. Yeah! Jedan aplauz za Baku. Hvala. Poljete se, znaš. Je li dobra? Je li dobra? Jel je? Ne, ja sam nestala, ne znam kako je nestala, bre. Odlično. Baka, najljepša hvala. Idem sa tobom sad nazaj. Ajde, dođemo nazad. Ajmo. Baka, sad si ti video ovaj trik od sebe, jel? Može da sjedeš nazad. Sjedi, sjedi. Ali, samo da se vratim prije što smo počeli, ne? Milena, molim te stavi ruku ovako. I stavi ruku gore. Ovako. Da, gore, super. Gledaj mene u oči. Ali nemoj da im uvaš. Gledaj! mogu, ja sam Zapajči mi Milena, dobro. malo prije si izbrala jedan strah. Koji strah je to bio? Ma nemoj da me zajebavaš. Crv. Črva. Crv. Da. Stavi ruku ovako. Da. To su još karte, jel? Ali stavi ruku ovako dole. Ovako, to. Milena, ove nisu bile karte. Ali Milena, ovo što si imela... What the? Jeziv si. Ja se ne vraćam za ovaj sto, majke mi. Šta je ovo? Hvala puno. Koja si ti gad jebote. Jeziv si. Ovo su pravi crvi. Jeziv si. Probaj. Probaj. A mi smo žive jeli, ovo nije ništa. Probaj to. Ovo su pravi crvi, ja mislim. Brate, evo Milana, ti prva kreni jer si ti bila glavna žrtva ovde. Izvini, Milena, izvini. Od sad strah si mi ti. Stvarno? I svaka ti čast. Hvala. Ali želim još da te gledam, tako da da. Hvala. To je dobro, to je dobro. Da te gledam, majke mi. Ma, nemam riječi, stvarno, svaka čast. Krivo mi je što ne mogu da skontam, uvek hoću da ih provalim i ne može. Tako da, stvarno respekt, ovo mi je uvek bilo nerealno, još. Ima mađioničara koji su onako, znaju po neku foru, ovo je baš i inovativno i to nikad nisam vidio ovo sa crvima ovako i to, tako da mi je to top.
ubacio si neke stvari koje nisu ono viđene toliko često. Da. Meni se svidjelo kako vodiš ceo program, ono, i na bini, i uključio si i nas, bilo je jako dobro, a i deluješ mi kao mađioničar koji ima tek trikove koje će da spremi u budućnosti, tako da to mi se sviđa. Puno toga. Imaš karizmu Hvala. i super si bio. Svaka čast. Rođen si za ovaj posao. Hvala. Brate, zbog ove strašne medovače od mene, da, brate, bez razmišljenja, Milena ti je već dala da, čoda. Kažem isto da. Da, brate, svaka Sa Hvala 4 puno. da ideš daj mi nosa. Svaka čast! Brate. Bravo, A bravo. šta ćeš Hvala na za prvi? kartu. Ajde, čao. A crve si zaboravio. Brate, nerealno. Ne, sam se- prvo me je flambirao Tebra za kartu, ono je nerealno. Ali ovo? Ovo je meni. Ja mislim da je na svakoj onoj pisalo crvi. Nije, ja sam vidjela. prešla Ima to. bolesti, Dobre. visina, Ja ne sve. zaustavila na crvi. A ti si zaustavila. Da. Nešto je on napravio. Pisalo je... Ne znam. Strašno, nerealno. A šta da su ispale zmije? Lik bi nam zmije bacio ovdje. Zamisli.